kreativno intervjusanje je predmet gde praktično ovaj pojam kreativno može da deluje malo ovaj pretenciozno, ali nije. Predaje se na ozbiljnim američkim univerzitetima. Znači, koje su te, sve to zamke uh, tokom intervjusanja? U naj uh, smislu, od uh, pripreme za intervju, od samog zakazivanja intervjua, gde sve možemo da uh, uprskamo šansu, a nekad je nije lako dobiti, ima sve više medija, imamo i sve manje vremena i sve manje prilike da izaberemo, da, u stvari da dobijemo intervju od najboljih tih redkih ili obaveznih sagovornika, znači kako to vreme iskoristiti najbolje i izbeći mnoge zamke ovaj, koje, koje čak i jeli, neki naši poznati intervjueri nisu u stanju uvek da izbignu. Ima postoji jedan mali element treme, uvek to... To je nekako ovaj, uvek donekle stresno, znači već da na fakultetu studenti budu pripremljeni da da izbjegnu taj stres. Znači imamo neku vrstu vežbi tokom samih predavanja gde studenti vežba intervjuisanje i pažljivo razmatramo sve te faze. Jeli, radimo različite vrste intervjua za intervjuisanje za jeli, prilog, tekst ili televizijsku emisiju koja ide u formi pitanja i odgovora ili Q&A do onog što treba da bude suština svakog dobrog novinarstva, intervjuisanje da bi uradili dobar televizijski prilog, radijsku emisiju ili magazinski tekst. Jeli, kada posle taj materijal koristimo koristimo da bi napravili dobru reportažu izveštaj, Znači, kako uh, postaviti pitanja, dobre pitanja, kako navesti sagovanika da kaže možda i ono što nije planirao da nam kaže i da, ovaj, da, da napravimo tu pitanje bombu ako je imamo, ako imamo neko osetljivo pitanje što je efikasnijim, ovaj, pa čak i da na kraju, posle završetka intervjua, saznamo nešto što možda nismo očekivali, dobijemo da uh, možda odličnu ideju za novi tekst. Eto, to je to je tema tih 14 predavanja iz kreativnog intervjuisanja.